U subotu će u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi biti održan koncert na kom će se predstaviti pobednici festivala Zlatni ključ, koji se tradicionalno održava u Selemči. Ovaj program biće prvi u nizu programa obeležavanja velikog jubileja staropazovačkih Slovaka, 250 godina od dolaska prvih Slovaka na ove prostore. Odlučili smo da cela godina 2020. bude u znaku dolaska 250 godina Slovaka na ove prostore. Evo već sada u subotu 11. januara počinjemo sa jednom lepom manifestacijom. To su uspomene na festival nekadašnji koji se održava i sada, koji se održava u Selemči, Zlatni ključ. A zašto smo se odlučili upravo za ovakav jedan festival? Jer Staropazovčani, kada su dolazili, sada Staropazovčani, kada su dolazili iz Republike Slovačke, najpre su se zaustavili u Selemči. Neke porodice su ostale tamo, ali većina porodica je došla upravo u Staru Pazovu i tu je naselila ove prostore, svila svoje gnezdo i eto formirala svoje porodice. Koncert će početi u 19:30, a ulaz za sve posetioce je slobodan.